Tombe, robot, oye, ricochet. Sur une terre dévastée par la folie des hommes, qui voudrait encore croire à l'amour? La vie est un miracle, et comme tous les miracles, il suffit d'y croire. Znao sam ja dosta muslimana. Da nisi možda znao neku musliman. Luka, čiš da ti rekli nešto? Mogla bi te priklat noću kad spavaš i da ne čuješ. Oče, se ti meni opasno lijepi za muž. Da mi je znat kako ću te odvojiti. Što ću me odvajati? Ne vidiš, to je Romeo i